Pre svega postojala inicijativa nekih građana koji znači žive na ovom irade, na ovom prostoru, a drugo, u samim zadnjim izmenama i dopunama plana generalne regulacije Pirocentar je i predviđena znači nadogradnja veznog trakta u centru grada, a u tom planu se kaže da je prethodno potrebno znači da se uradi idejno rešenje, to je da se sprovede konkurs za najbolje idejno rešenje. To je sve urađeno i sami ste dali u jedan deo odgovor, jer je centar grada i vrlo nam je bitno da to bude sasvim korektno i najbolje što je moguće da to bude urbanističko-arhitektonsko rešenje, jer tu mnogi elementi će biti uključeni sa gledavanja i u pogledu znači prilaza, dotura robe, zatim materijala koji će se koristiti, a i sam, kažem, čisto arhitektonski izgled. Da se uklopi u jednu ambientalnu cilinu. Apsolutno, da mora znači da bude uklopin, to nam je bio cilj, ali najbolje moguće jer je centar grada. Ovakvom nadgradnjom veznog trakta bit će sprečeno i prokišnjavanje sad već postojećih objekata. Tako da to su sve elementi koji su uticali da se donese jedna ovakva odluka. Inače, za sprovodio se odluka imenovano je znači javno preduzeće za planiranje i ono će znači zajedno normalno sa saradnjom sa našim odelenjem u smislu pripreme konkursne dokumentacije, konkursnog zadatka, konkursne dokumentacije i sve ostale radnje koje prethode, koje su potrebne znači za sprovođenje ovakvog konkursa, a sve je to u skladu sa pravilnikom koji važeći i koji određuje način i postupak sprovođenja jednog ovakvog konkursa. Inače, u samoj ovoj odluci mi smo već znači odredili stručni žiri imena i odmah da vam kažem da su ljudi više nego stručni. To su pet članova sa predsednikom, predsednik žirija i četiri člana žirija i svi su diplomirani inženjeri arhitekture i malte ne i praktično se bave ovim poslom. Tako da je po meni žiri će biti više nego kompetentan. Dalje u samoj odluci smo znači doneli, obezbeđene su u gradu, u budžetu grada Pirota, znači za sprovođenje ovog konkursa i za sve radnje, 1.500.000 dinara, tako da će članovi žirija, znači određuje im se naknada za predsednika žirija u bruto iznosu 60.000, za ostale članove u bruto iznosu 50.000 dinara, za prve tri nagrade, prva nagrada 500.000 dinara u bruto iznosu, druga nagrada 300.000 dinara i treća nagrada 200.000 dinara. Ovo su zaista i vredne nagrade, moramo da kažemo, i to je zapravo i motiv da ljudi konkurišu, da stručni ljudi da se izabere zaista. Dobro, apsolutno, znači hteli smo da motivišemo da se više tih oni koji se bave znači ovom problematikom učestvuju sa svojim radovima, čak smo predvideli i da ako ih bude više, znači ako onaj konkursni rad koji bude zauzeo, ne kažem, četvrto mesto, dobit će 50.000 dinara i tako dalje. Znači, dakle, moguće i preraspodela, da? Apsolutno, znači i prema broju učesnika, moguće i preraspodela ovih novčanih iznosa.